dobrodošli u drugi deo Rozikast novogodišnjeg specijala. Ako niste gledali prvi deo, obavezno idite i pogledajte na kanalu, izašao je juče. Kada sam krenula da razmišljam više o tome kakva sam ja osoba i šta bih ja mislila kada bih sebe upoznala, i stvarno dosta mi onako to je trajalo, ja mislim nedelju dana ili 2 nedelje sam ja svakodnevno razmišljala o tome kao šta bi ja upoznala o sebi da sebe upoznam. I ja sada da sedim sa sobom i da radim ovo i da pričam ovo šta bih ja mislila. I u jednom trenutku sam došla do zaključka da iskreno ne bi baš bila omiljena osoba sebi i to je bilo malo strašno i svako od nas dođe do tog shvatanja u nekom trenutku našeg života, tako da to je u redu. Ako ste sad u tom trenutku, nemojte da očajavate jer svima nam se desilo, ali to je odlična tačka od koje može da se pođe i da se menja nešto i da se generalno promeni pristup gledanja na stvari i onda kreneš da razmišljaš kao, a zašto ja radim tu stvar koja se ni meni ne sviđa kada drugi ljudi rade, i onda shvatiš da to potiče ili iz neke nesigurnosti ili iz tvog nekog neshvatanja, pogrešnog shvatanja nečega i vrlo lako nađeš rješenje za to kada lepo pristupiš problemu i objektivno ga sagledaš sa svoje zapravo tačke gledišta bez ikakvog osuđivanja i bez ikakvog negativnog razmišljanja o sebi. Znači ti sebi treba da budeš najbolja, najlepša, najsavršenija, sve naj. Prvo pitanje koje sam ja sebi postavila pre sigurno 5 godina, da li samo ideš sa vetrom i radiš stvari zato što drugi ljudi to rade, zato što, da li ideš na žurku zato što te drugarica zvala na tu žurku ili ideš negde zato što zapravo želiš da budeš tu, da li nosiš neku haljinu zato što tvoja drugarica misli da je cool i da je lepa ili se tebi sviđa, da li ideš na časove nekog instrumenta zato što se to tvojim roditeljima sviđa ili tebe zapravo zanima muzika. Ako te zanima muzika, zašto ne radiš više na muzici, na što trošiš vreme, da li previše igraš igrice i tako neke stvari. I onda ćeš naći mnogo stvari u svom životu koje zapravo možeš da promeniš sama da bi se osjećala bolje. I shvatit ćeš koliko si ti u stvari u kontroli i koliko je tvoj život samo u tvom malom prstu i ti si sve vreme imala moć da ovako zamagneš magičnim štapićem i da rešiš sve. Gledala sam Wicked, tako da ako ima puno referenci na vile i na bacanje čini, to je zbog toga. Wicked inače 10 od 10. Ako želite mogu da vam snimim review filma, ali ova epizoda nije o tome. Ova epizoda je o bivanju najbolje verzije sebe. I onda ćeš shvatiš koliko zapravo imaš uticaja na svoj život i na stvari koje menjaju tvoju budućnost i koja mogu tvoju godinu da promeni, da učine najboljom na svetu i da doživiš najveći glow up i da sve bude u tvojoj šaci. Treba da razmišljaš o sebi, zato što ako jedeš zdravo, krećeš se, izlaziš na sunce, spavaš u dobro vreme, dovoljno spavaš, piješ dovoljno vode, izgledaćeš lepše i osjećaš se lepše, jer kao tvoja koža zavisi od toga šta jedeš i kako spavaš i koliko vode piješ. Tvoje raspoloženje zavisi od toga koliko spavaš, koliko vode piješ, kako jedeš, šta jedeš. I sve to će uticati kasnije na tvoj mozak koji će da ima tvoje ideje i da radi stvari i onda ćeš da budeš i pametnija. Tako da sve najbukvalnije kreće iznutra i iz toga šta stavljaš u sebe, na sebe, da li se brineš o svojoj koži, da li pre šminke stavljaš neki primer, neku kremu da ti zaštiti kožu ili trpaš prljavštinu na svoje lice, da li izlaziš napolje bez ičega na svojoj koži i puštaš prljavštinu iz vetra da se lepi na tvoju kožu, da li dobro stilizuješ svoju kosu ili si stalno u punđi i bit ćeš ćelava za 5 godina. Sve su to pitanja koje moraš da postaviš sebi ako želiš da 2025. godina bude tvoja godina. Sljedeća stvar koja će da učini 2025. godinu tvojom najboljom godinom do sada je ako kreneš da radiš više stvari koje voliš. Znam da nekada nemamo vremena, imamo školu, posao, časove vožnje, dodatne časove, moramo da izvršavamo svoje obaveze, idemo do prodavnice, peremo sudove, svi imamo te obaveze i svi se nosimo s takvim stvarima, ali posle toga ili pre toga ili u bilo kom trenutku kada možemo da nađemo slobodan trenutak, treba da se posvetimo sebi, da radimo nešto volimo i nešto nas čini srećnima. Ja biram da pravim muziku, da snimam videe, da se šminkam, volim da sređujem, volim da kuvam, volim da se bavim biljkama, radim grafički dizajn, radim 3D kao animacije, svašta volim da radim i za sve to nađem vremena i nisam nabrala pola stvari koje volim da radim, ako nemam previše hobija, stvarno nisam normalna, ali za sve to nađem vremena i ako radim i idem na fakultet i treba sada da upišem vožnju i često moram da idem preko cijelog grada da bi otišla i završila neke stvari zato što sam se preselila na drugi kraj grada i sve obaveze su mi na drugom kraju grada i non stop sam na relaciji preko mosta jako daleko. Tako da
svako od nas nađe vremena i bar malo vremena koje imaš treba da posvetiš sebi i stvarima koje ti voliš, jer će se onda osjećati bolje, jer na taj način pružaš sebi ljubav i na taj način najbolje voliš sebe. Posveti neko vreme da staviš neku masku za lice, da uradiš skincare, da središ nokte, da odeš na masažu, da odeš u šetnju, što god da te čini srećnom i opuštenom i tvoja godina će biti bukvalno slej. I ako uradiš sve ove stvari koje sam navela do sada, onda ćeš da nađeš pravu sebe i da nađeš ono što tebi zaista odgovara, ono što zaista ti voliš i verziju sebe sa kojim si ti najsrećnija i to će ti mnogo pomoći na putu koji gradiš prema svojim željama, prema svojim interesovanjima, prema svojoj budućnosti i što god želiš da postigneš u životu. Jer nekako recept je isti. Svi imamo drugačije želje i svi želimo da postignemo drugačije stvari i treba da radimo drugačije stvari da bi došli do istih ciljeva, ali osnova toga je zapravo ista jer smo zapravo svi mnogo slični nego što mislimo. A ako si na putu da nađeš pravu sebe, onda obavezno pogledaj ostale epizode Rozikasta koje ću plagovati ovde gore u ekranu, jer sam jako često pričala o manifestacijama i o nalaženju prave verzije i bolje verzije sebe, o glow-upovima. Mislim da će ti se jako dopasti. I sad se ponovo vraćamo na kliše sa početka epizode, ali kada malo pogledamo to sa drugog ugla, onda stvarno shvatimo da prava lepota dolazi iznutra i ako si obrazovana, ako si naspavana, ako si najedena zdravom hranom, ako si popila dovoljno vode, bit ćeš lepa, osjećaš se lepo i sve što radiš bit će lepo i samo će ti život biti bar za 100% bolji. Ovo je sad malo kontradiktorno u odnosu na ono što sam rekla da treba da se fokusiramo na stvari koje volimo da radimo i da radimo samo ono što nam prije, samo ono što želimo. Ali treba nekada da stavimo i u situacije koje su van naše komfort zone da radimo stvari koje nam nisu prijatne ili koje su nam možda teške da radimo, ali osjećamo da bi trebali ili nešto što nikad nismo probali. Treba probati bar jednom. Naravno, ne treba sve probati bar jednom. Znate na što mislim. Ali ako znate da vam probavanje neke stvari jednom neće uništiti život i neće pretjerano uticati na vaš ostatak života, onda možete da uradite tu jednu stvar. Bar jednom probajte, zašto da neko vam se ne sviđa, ne morate nikad više. Ako vam se sviđa, bogatiji ste za jedno iskustvo i našli ste jednu novu stvar koju volite da radite i jedan ste korak bliže da upoznate pravu verziju sebe, pravu osobu koja vi jeste i koja živi u vama. Jer mislim da je život nekako taj put da dođemo do toga ko smo mi zapravo i šta nas čini istinski i suštinski srećnim. Jer nikad to neće biti materijalne stvari, nikad to neće biti kuće, nikad to neće biti kola, nikad to neće biti satovi, torbe, ne znam, bilo šta. I uvijek će to biti nešto da radimo ili o nečemu da razmišljamo ili nešto da pravimo. Tako da ceo život je u stvari put da nađemo tu jednu stvar koja nas zapravo čini istinski srećnim. Time bih završila ovu godinu Rozikasta. Vidjet ćemo se posle praznika. Jako mi je drago da smo proveli ovo vreme zajedno. Ako ste gledali do kraja, obavezno subscribeujte, obavezno lajkujte ovaj video i ostavite neki komentar. Ja vam želim sve najlepše u novoj godini i želim da budete najbolja verzija sebe i da bukvalno pokidate i da meni neko za 10 godina priđe i kaže ja sam gledao ovu epizodu podcasta i ona je meni pomogla da 2025. godina bude godina kada se sve okrenulo i kada sam ja postao milioner i onda da mi platite neko piće. To je bilo jako cool. Iskreno. Sad sam malo previše možda isfantazirala, ali ja držim fige da će to da se desi. Želim vam najsrećniju novu godinu i vidimo se posle praznika. Bye!